jedno veliko iskustvo za mene. Ja sam se odlučila za snimanje ovih časova iz dva razloga. Jedan od razloga je bio sam poziv Ministarstva prosvete da se odazovemo potrebi u situaciji u kojoj smo se trenutno našli, da realizujemo snimanje časova za izvođenje obrazovno-vaspitnog rada na daljinu. Drugo je moja neka lična potreba da probam i okušam se u nečem novom. Drugačije je raditi u učionici, bez obzira što preko 20 godina radim u učionici, a ovo je jedno sasvim novo iskustvo kada se časovi snimaju sa nekim novim softverima, potrebno je i neophodno veće tehničko znanje. Mi smo se snašli, ja mislim, u vezi toga i sa tim. I eto, pogledat ćete kako to izgleda. Hoću da kažem da stvarno je jedno veliko iskustvo za sve nas, a na to nas obavezuje i zvanje koje mi imamo. Ovde svi učitelji koji snimaju časove imaju zvanje pedagoškog savjetnika, pa je bilo i logički da se odazovemo pozivu ministarstva.